Barbie Zlatokosa. Dobro, spremna sam. Barbie, a šta treba da naslikam? Zavisi od tebe. Od mene? Ali šta ako nemam dobre ideje? Imaš sjajne ideje, vlastite. A da mi ti kažeš šta da naslikam? Pa da propustimo ono najbolje? Shelley, možeš da stvoriš šta god zamisliš. Valjda. Ali šta ako je grozno? Znaš, setila sam se priče. Radi se o devojci kojoj je slika spasila život. Ali to te verovatno ne zanima. Jednom, jako davno, u vremenu zamkova kraljeva magije, duboko u mračnoj šumi nalazila se velika kuća. Pričalo se da je šuma prepuna čudovišta i zmajeva. A i da se našao neko hrabar da zađe u šumu, ne bi video kuću. A zašto? Bila je sakrivena iza čarobnog zida koji je odbijao nasrtljivce i još važnije, čuvao je mladu devojku u kući. Čuješ li ovo, Zlatokosa? Grči mi stomak. Slab sam. Vidim ih, zvezde pred očima. U redu, Hobi. Ne bih htjela da mi se onesvestiš ovde. Skoro sam gotova. Pogledajte ovo. Pogledajte sliku. Osjećam miris morske vode. Osjećam i izmaglicu. Jednog dana otići ću u šetnju pored ovakve plaže